Draga braće i sestre, Hristos vaskrse. Vaistinu vaskrse. Danas po prvi put čestitam mnogima koji za sve ovo vreme nisu bili ovdje. Što od straha, što od lenja. Evo danas. Čuli smo današnje evanđelje. Jedna drama u Jerusalimu. Kod očih vrata, banja, Bitesda. Preko puta Solomonovo hrame. Od nje su danas samo ruševine. Oni koji su išli na poklonjenje u svetoj zemlji vidjeli. Nekad je bilo, kako čujemo u Evanđelju, 7 pokrivenih tremova pod kojim su se sabirali bolesnici. Mnoštvo, hromi, sveti, nepomični. Čudesno mesto. A preko puta hram pun sveštenika i prvosveštenika. A ovi su ležali i čekali da jednom godišnjem anđeo gospodin siđe uz burka vodu i koji bi prvi ušao bio bi zdrav. Pozdravio bi. I zamislite tako godinama. Samo jedan je bilo zdrav. Niko nije ušao tu. Ni svešteni, ni prvosvešteni, ni levi. Ni oni gradski oci u savici koji su tu da šetali u svilenim haljinama. A evo jedan čovek, Bogo čovek, 3 dana je od Galileje, hodio pešice naravno, i došao je u banju Bitesdu. I prišao jednom bolesniku, koga su svi zaboravili. Zamislite koliko je godina ležao taj bolesnik, nepomičan, rasklabljen. 38 godina. Da i 10 dana pa je mnogo. Mi znamo kad nas nešto manje boli, pa je težak dan, težak je sat, teška je zora. A kamoli 38 godina da se niko ne okrene? I prilazi Hristos i pita ga, hoćeš li zdrav da bude? To zaista samo Bog može da pita. Jer u njemu je, u njegovoj ruci je i život i smrt. I zdravlja, ali ne i bolest. Bolest nije u Božoj ruci, samo iscelenje. Da, Gospode, veoma želim, ali nemam čoveka da kad se uzburka voda, da me ubaci u vodu. Dakle, nemam čoveka. To nemam čoveka, prostire se ne samo ove 2000 godine, nego i pre. Dakle, opostanje, pomanjkanje čoveka, uvek čovek pomanjkava, pa i u današnje vreme. I Gospod mu kaže, uzmi odar svoj i hodi. E sad se tu javljaju fariseji, javljaju se oni koji čuvaju zakon i kažu bolesniku, bivšem, subota je. Ne sme se nositi odar.
Niko nije obradovao što jedan bolesnik posle 38 godina obradio. Nego ne sme odrasti. Kakva je to zvuradost u kuvanju zakona? A onda kad se sreo sa Hristom ponovo, istoga dana u hramu, Hristos mu kaže, idi i više ne greši da ti gore ne bude. Šta to znači? Na kraju svih bolesti je osnova greh. Svako opraštanje od grehova jeste u stvari iscelenje. Prvo duhovno, a tek fizičko. Nije ni važno da li ćemo fizički biti izlečeni. Ovo treba, truje, se truje. I samo odlažemo truljenje i ništa drugo. I tako će biti do vaskrsenja. Ali će biti opasno ako naša duša bude raslabljena i ona počinje da truje. A ona truje zaražena grehom. Eto, takve korone mi da se bojimo. Te duhovne. Treba brinuti o sebi i o svome telu, ali ne da robujemo. Zato što robujemo, robovi smo celo da živimo. Ako počnemo da brinemo o duši, bit ćemo slobodni. Slobodni u Hristu, jer je On nosilac slobode. Eto, malo priče, malo besede, posle dugo vremena u ovakvom izdanju. Raduje se srce moje što vas vidi opet i što na neki način posle liturgije vrati smo i agape, a to je nastavak liturgije. Naravno, pazit ćemo na mere. Ne smemo da narušimo mere one koje se od nas traži. Ali, vratit ćemo nešto što se gubi da se